Zmaj, ustani. Simonida, Jelena, molim te, stišaj se. Simonida, Zmaj će ti odgovoriti nominacijom. Ustani, Zmaj. Nije valjda. Zmaj, ustani. Nije valjda. Ja, naravno, ne mogu pročitati jer mi vaspitanje ne dozvoljava, ali Zmaju ti možeš. Jebem je ja u popičke, Simonida, debela drobara, debela krmača. Jebem je u pop. Debela krmača je uvreda za svaku ženu, za svaku osobu. Ja molim produkciju da reaguje. Jebem i onu što je došla joj u posjetu, što je rekla da Zmaja treba u zoološki. Jebem i onu u popičke, onu što je došla u posjetu joj, pa rekla da Zmaja treba u zoološki vrt. A ja kažem da bi taj zoološki vrt bio, da me ubaciti u zoološki vrt, kako je došla ona njezna debela, isto debela krmača koji ona, da je Zmaja bilo ubaciti u zoološki vrt. Bilo bi najgledaniji taj zoološki vrt, kao i Happy televizija. Onda bi taj zoološki vrt bio najgledaniji na Balkanu i šire. Nijedna žena ne treba da trpi I još jedno, ona debela krmača što je došla u posjetu, jebem je u P. Kaže da nije sam ja na njeznom nivou. Normalno da te dvi krmeće nisu na mom nivou, nisu mi ni do koljena. Ja sam Brent, ja sam ličnost ušao ovdje, a to su govna neka bez veze sa ulice, sa autobuske stanice i tako dalje. Tako da debela krmača, debela drobara, mora da mi malo čunu, da me provoda za čunu, ako joj ja dozvolim. Lepe reči, simpatično ponašanje, a ne uvrede. I da opere ruke sa 100 šampona. I tako dalje. Zašto, Zmaj? Zato što nije dostojna da me provuda za čunu. Treba da služiti mene za čunu da provoda. Ne dam ja čune svakome. Nije moj kurac ratni zločinac da ga mora svak da voda. Kako hoće. Ali narod kaže ko se svađa, taj se voli. U redu je. Ja znaš samo koliko mesar ima svoj. Šta narod kaže? Narod kaže ko se svađa, taj se Pa ja voli. nju ipak volim. Volim je više od Ante Pavelića, više je volim od Hitlera, više je volim od Andreja Drukovića. Ja ću podneti to što mi ti ne daš. Jer prošli put kad si teo da mi daš, kažem si. 12 sati da ti kažem, ova debela ja ću podneti. Za tvoje dobro. Na pravdi Boga. Maco, Anđela, djevojke, ne možete obe u kuću. U ovu televiziju, u ovu kuću stalno nominuje. A da li vi znate, Bojana, da ja poslije one ima 7 dana ne govorim sa govnetom, sa krmečom, niti je gledam. Kad naiđe sa mnom sretne u hodniku, ja zažmirim. Ja nju ne vidim, ona je za mene vazduh. I uopšte nema razlog debela krmača da mene nominuje, jer nema razlog. Staju da kaže. Vređa samo svoj razlog, nominacije, na startu, kad si je pitala Bojana, ne može i ne zna, nema argumenta da obrazloži, jer nema zašto, jer je nikad nisam uvredio, jer joj nikad ništa nisam opsuo, jer je nikad nisam uzbio ni za što. Znači, ništa im izazvao, niti sam je zaslužio njenu nominaciju, ali vidiš šta radi, treba joj kadra da se zakači za legendarnog Zmaja, koga zna svijet, da bi ona svoju pizdu pokazala kao izraz Zmaja i jebem joj pizdu. To je sve relativno. Dobro, hvala Zmaj. Simonida, hvala. Kasnije ćemo još s vama doma pričati, ali da nastavimo sad s nominacijama. A ima slike smešne? Biće za nedelju. Izvoli. Hvala. Magdalena, imaš još nešto da dodaš? Ba kak? Ne. Zmaju, izvoli, na redu je tvoja nominacija. Ne možeš odlično. Slušajte, nisam imao koga, stalno sam se mislio, ti me opominješ, rekao, svi su dobri, ali sam ja sjeti na kraju da je mene jedna osoba nominovala, a rekao da joj je vratim, naučio me Ekrem Jevrić, ćuti pa mu vrati. I, eto, pokoj mu duši, i mene nauči Ekrem. I ta je osoba mene nominovala, pa joj samo vraćam. Ja nju volim. Zmaju! Ja bi spavao sa njom, ja bi njoj uštekao što tiče, ništa ja nemam protiv nje. Ali... Vratit ćeš joj Zmaju i iduće nedelje. Zmaj, kaže Ana Marija. Mi mislimo jedan na drugo. Zmaju? Pa i ona mene? Da.
Učeram ti, pa zar si ti? O, začeram, učeram i načeram. Ilija, kontraprc. Aha, A začeram ti. ja tebi čitam misli. Znala je ona. Ja te samo pogledam i vidim šta si htio. Mala je zajebana, a? Pa ništa. Ne ljutiš se ti mnogo Pa Zmaj. opet bi je opremio što se toga tiče, nije to razlog. Da je ne bi opremio bi ja nju. Ne, Zmaj, znaš zašto te asociram? Kaži, Ana Parovi, stišajte se odmah. Ne može dok ne dođe Dalila za stol. Ja sam shvatila da si ti jako kvalitetan. Miljana, sedi ako ti je loš. Sedi. I da mnogo toga možeš ponuditi ovom realitiju, ali smatram da si već se istrošio i da si umoran. Naguzi mi se Čekaj. pa ćeš vidjeti jesam u svijetu. Dobro, Zmaj, nemoj biti tako, ja sam te sad nahvalila i nemoj biti tako nepristojan, jer znaš koristiti puno ljepše riječi, nego sam vidjela koliko puno spavaš. I ja, Daj šuti, kome da. god nomilije, ja bi njega zguzio. To sam htjela da svi primijete. Ja mislim da samo malo. Ja mislim da sa zdravljem nije dobro. Zmaj. Ali stvarno, ja vam se kunem, znači ne znam jeste to svi primijetili. Mislim da mu nešto sa tlakom ili nešto i iz tog razloga, da. Iz tog razloga ja sam samo htjela da svima, znači pokažem da on je stariji čovjek i da mislim da mu više... Da. On ne može podnijeti to nespavanje, taj pritisak. Zmaju, ti u posljednje vrijeme za stolom konstantno spavaš. Da. Nije on tebi, nego ti. Pa rekla je Vesna da će u maju umrti. Nećeš, A rekla je Ekrem uvozite ga. šta pričaš to budalo? Jesi rekla, nemoj da. Da ćeš umreti? Da. Ja nikad nikom nisam to izgovorila. A, To što ja znam kad... sahranit će Ali me Vesna, televizija. rekla si Zmaj je sljedeći. Pa jesi rekla, nemoj, evo svjedoka. Bojana, nema Nije dobro, nije. Ne, Bojana nema, Bojana ako ne kaje, nema Bojane. Jedan bre, nećeš Ne, umreti. ali pa rekla si njemu. Zdravlje. I zdravlje. I da je loša. U maju rekla je. Nećeš umreti. Zmaju, kada saslušamo još malo Ana Mariju? Ana Marija, izvoli. Tako da evo, stvarno vidim... Mladine, praznu plastičnu Spavaš cijelo vrijeme za stolom i ne zamjeram ti to, nego samo želim da se pobrineš malo za sebe i dosta ti je reality.